Dobar dan, dragi gledoci, narodi Srbije i svi Srbima gde bili u svetu. Ovo je emisija Intervju, produkcija medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a s nama je predsednik Narodnog pokreta oslobođenja, gospodin Mlađo Đorđević. Pomoz Bog, Mlađo. Bog vam pomogao. Evo, Mlađo, vi ste neko koji dolazi iz naše južne srpske pokrajine, mislim, poreklom ste, sa Kosmeta, to je naša bolna rana, okupirani deo teritorija, i trenutno je aktualne su vesti vezane sa Kosmetom. Imamo sad Vučićeve medije koji sve češće potencijiraju nekakav non-paper, tako zovu taj dokument. A s druge strane imamo te razgovore u Briselu između srpske i albanske, nazovimo, strane. Sad, u kom pracu to ide? Da li ide u pracu rešavanja stvarno srpskog nacionalnog pitanja i srpskih nacionalnih interesa, ili je Vučić, ili zapravo Vučić učestvuje u upravljanju Velike Albanije? Jedan prijatelj mi je danas rekao da kad god Vučić iz Brisela najavljuje velike ekonomske projekte i blagostanje, da je korak bliži konačnoj izdaji Kosova i Metohije. I to smo imali prilike da vidimo i danas. On je spektakularno već dva dana najavljuje nešto da će promeniti Srbiju i nešto zbog čega je on veseo, pa su mu čak njegovi, kako on kaže, klinci na mrežama sa radošću su prihvatili njegovu veselost lica. A izdajnik se veseli time što faktički još jednu ciglu u zgradu izdaje Kosova i Metohije uzidao juče i preključe ovih dana u Briselu. Naime, objavio je da ćemo dobiti, nije tačno rekao ni koje učešće Srbije, ali sredstva od Evropske unije koja će povezati, napraviti brzi prugu do Skoplja. A s druge strane, nije rekao da je to projekat koji je Evropska unija odavno predvidela za zemlje Zapadnog Balkana i u sklopu toga će i Srbija dobiti određena sredstva, naravno, kredite i deo vjerojatno bespovratno. Ali iza toga onda se pojavio taj papir koji smo danas imali prilike, koji je Koha objavila, koje sada Nemačka demantuje da je učestvala u tome. Papir koji je sada, koliko sam čuo, i on se izjasnio da je tu ima dobrih stvari, da ima loših stvari, ja mislim da ništa tu nema dobro. Drugo, to je posle onog papira o Sarajevu, to jest o Bosni, koje Janša i ekipa takođe promovisali. Ja mislim da je ovo u sklopu toga. I meni to liči na onu njegovu priču, ako se sećate, možda godinu dana ima ili dve, kada je bila aktualna priča o razgraničenju. I kada je on skoro sa Tačijem dogovorio razgraničenje i trebao da ide u Vašington da potpiše to, pa su onda, eto, malo Tačija pozvali na sud kao ratnog zločinca, ono što on jeste, i onda je propala ta stvar. Ali sećam se da je on tada govorio, ja imam izvanredan plan, ali vi ste ga odbili. Niko nije video taj plan, naravno, ali smo odbili taj plan. Da je ovo sada ista priča, u jednom papiru mi dobijamo kao Republiku Srpsku i pravi se Velika Srbija, Velika Albanija, Velika Hrvatska, i naravno on je srbovao na tim papirom u smislu, eto, a što mi ne bismo mogli da imamo to i tako dalje. A onda kod ovoga na ovoj Face televiziji nije smeo da kaže ni da je genocid izvršen u Hrvatskoj. Na nekoliko puta ga je pitao, dok je čak Milanović rekao da je bio genocid, naravno nad Jevrejima i drugima, Srbe nije nešto spominjao. Srbi su kao ubijani onako usput. Ali to nije smeo da kaže genocid. A sada imamo i ovaj papir oko Kosova, gde faktički se tu opet spominje ta šargarepa kako će Srbi dobiti kao severnu autonomnu pokrajinu ili SAO Kosovo oblast, ili kako bi se zvao sever Kosova, da bi crkva imala kao svoju neku autonomiju, a samo mi za uzret malo da priznamo ovaj... To je, čak ne moramo da ga ni priznamo, nego da se ne bunimo što će Kosovo da uđe u Ujedinjene nacije i da potpišemo pravno obavezujući sporazum
o dobrosusedskim odnosima. Čitam i za vas i vidim knjigu mog prijatelja i Dejana Mirovića, koji je i Briselskim sporazumom i ovom knjigom vaš, čovjek je razložio do tačke sve korake izdaje. I stvarno to preporučujem svakome ko hoće da se bavi Kosovom i Metohijom da pročita te dve knjige i da posle toga nema šta da kaže, sem da ono što ja govorim, da je izdajnik i da izdaja ne zastareva. Znači, on će i sada pokušati da nam ovo prikaže kao veliki mogućnost koju smo mi imali, ali koju smo za Boga mi odbili. I da on onda kaže, pa evo, ja sam radio na tome, mogli smo da imamo sever Kosova pod našom jurisdikcijom, mogli smo da imamo crkvu zaštićenu, ništa to niste hteli. A sve to što sam vidio u tom papiru jeste kombinacija i Vašingtonskog sporazuma i Išingerovog plana i Ahtisarijevog plana. To je jedna mešavina svega i svačega, a u stvari je ništa. Ali kad sve to saberemo, oduzmemo, vidimo da on ostvaruje samo jednu političku ideju, to je ideja Velike Albanije. Da li je to radio sa Tačijem i Haradinajem, sada to nastavlja da radi sa Kurtijem. Kurti je glasao u Albaniji, on je Srpsku listu naterao da glasa na takozvanim izborima Kosova. On je od dolaska na vlast i potpisivanjem Briselskog sporazuma sve atribute države Srbije preneo takozvanom Kosovu. Poslednje je bilo ono što smo mi ukazali, to je Kosovo, ovo je struja i da je kompletan energetski sistem dat na upravljanje ne Kosovo, nego Albanije, pošto su među vremenu Kosovo i Albanija spojile u jedan energetski sistem koji je Evropska energetska mreža prihvatila i priznala. I to su konkretni primjeri, plus ovaj autoput koji hoće da gradi od Niša do Prištine, to jest od Prištine faktički se to povezuje sa Tiranom i sa Skadrom dole i sa Dračem, tako da gradi jedan NATO autoput i autoput koji može da služi samo interesima Velike Albanije, ne Srbije. Tako da je i ovaj papir danas probni balon koji treba uz onaj oko Bosne da pokaže njega kao velikog stratega i njega kao Tita, jer ja mislim da on negde sebe najviše vidi kao Josipa Broza Tita i da jednostavno Srbija ne zna kakvu veličinu ima. Srbija samo u njemu vidi ono što bar grupacije koje ja pripadam vidi velikog izdajnika, nikakvog Tita, a jadno je još jadnije ako neko ko je Srbin želi da bude Tito. To je tek tragično. Sad, ljudi koji brane Vučića, koji meni prelaze makar kad govore, oni braniću ga govore, pa on nije valjda toliko budala da stvori Veliku Albaniju, on stvari uradi, kao ne možemo da izgubili smo Kosovo, to je faktičko stanje, ali ćemo dobiti Republiku Srpsku, proširit ćemo se, Srbija i Republika Srpska će biti jedno. Sad, da li je tako politika uopšte izvodljiva? Da li može da se napravi, ajde da zovemo Srbija sa Republikom Srpskom bez Kosova, bez rata? I da li je stvarno budala, da li je Vučić stvarno budala ili je inteligentan čovjek koji igra šahovsku partiju koji će na kraju kao Rusi možda uz neku žrtvu da matera ono veličanstveno? Jel izgleda nenormalno da čovjek neko stvarno daje sve, a da ništa ne dobije uzvrat? On ne daje ništa svoje. On svoje skuplja. On je svoje blago porodično uvećao za milijarde i milijarde. Dajući sve to što daje Albancima, on daje moje, daje vaše, daje ono što su vekovima ugrađivali i životima i radom generacije pre njega. On je došao iz Čipuljića, iz Bugojna. Federacije Bosne i Hercegovine. I njemu Kosovo ne znači ništa. Ta radikalsko-julovsko srbovanje njihovo, gde god se ono sprovodilo, kao što znate, tamo Srba nema. Po toj istoj logici danas on odrađuje. Bio je on ministar i kada su se Srbi povlačili, kada se vojska povlačila 99. godine, on je bio ministar u toj vladi.
Znači, dug je proces u kome on učestvuje i kako je on došao, što bi rekao, da citiram profesora Lompara, nema izdaje bez nacionalista. I oni su dovedeni kao TZV nacionalisti, četnici, ovo je bio Vojvoda, a on negira sada je bio i četnik, kao što se vidi u istoj emisiji, ono smešno je bilo, da li je bio, da li nije, pa mu niko nije bio četnik, pa mu niko nije bio partizan. Pa dobro, gde su bili? Su bili domobrani, gde su bili? Kako je moguće da u Bosni u ono vreme nigdje nisu bili ni četnici, nisu bili ni partizani? A gde su bili? Crni Guja, ona Srbija. Pa ne, a gde su bili? Trgovali sa svima. Domobrani, šta su bili? Kad čovjek danas to pomisli. Znači, on je ništa i on je sve. On može da bude sve, on može da bude ništa. Tako je po pitanju Kosova. Nema Srbije sa Republikom Srpskom ako Srbija nema Kosova. Nema Srbije ako nema Kosova. Znači, da se razumemo odmah. Znači, ne postoji varijanta u kojoj Srbija postoji ako nema Kosova. I ta Srbija ne može da se ujedini sa bilo kim, jer ona ne postoji bez Kosova. To je za mene broj jedan. To je i za Srpskog patrijarha tako. To je i za Srpsku crkvu tako. To je i za većinu srpskog naroda tako. To je i za Rusiju tako. To je i za rezoluciju 1244 tako. To je i za ogromnu većinu žitelja na svetu koji nisu priznali Kosovo. Kad uzmete broj stanovnika zemalja koji nisu priznali Kosovo, to je ogromna većina. Za koga je to tako? Za sponzore kosovske nezavisnosti, Ameriku i neke zapadne zemlje i za Aleksandra Vučića. I te priče, te šarane laže, da ćemo Kosovo, a dobit ćemo Ne, mi ništa ne možemo da dobijemo. Niko ništa nama neće da da. Mi za sve moramo da se izborimo. Republika Srpska je plaćena krvlju desetine hiljada boraca koji su dali svoje živote za Republiku Srpsku. Nije ona dobijena. I ona mora da se čuva. I ja se ozbiljno plašim i bojim šta je njegova agenda posle, ako uspe da završi tu priču sa Kosovom, šta on treba da radi sa Republikom Srpskom, da bi kupio svoju vlast, da bi opstanak na vlast. I ja mislim da to misleći ljudi u Republici Srpskoj takođe znaju. To što on maše parama i daje tamo pare za ovo, za ono i tako dalje, da bi umirio svoju savest koju ima, ne znači da ispod toga on ne radi na tome da Bosna bude unitarna i da Republika Srpska izgubi svoju državnost. Ja ne verujem da bilo kakav to njegovo poređenje sa velikim strategom koji igra šah i koji će da nadmudri sve, jer on je najpametniji, su obične budalaštine. Ništa on nije pametan. On ne može da bude pametan kad radi ovo što radi, kad od svoje zemlje napravi ono što je napravio. Ali kažem vam, za to što daje moje, vaše, naše, on svoje porodično blago gomila, to su milijarde. Sad, kad je u pitanju opozicije Kosova, da li može neko uopšte da se nazove opozicija, a zagovara rešenje kao LDP ili Vučić otprilike? Ili Zelenović, nemojte da ga branite. E da, zaboravio sam. Eto recimo, ima i takvih. Dobro, ali dobro, ovi su mi... Ajde, prvi plan, pošto stalno govori Čeda da mu je ukrao Vučić politiku, to mi je ovo. Jel može, ali stvarno, biti neko opozicije, a da kaže da Kosovo treba da se prepusti Albaniji? Pa mi imamo danas to što se zove opozicija, takozvana Vučićeva opozicija, tu ima svega i svačega. Ima najekstremnije tu u desnici velikih patriota koji nikada nisu ni jednu kritiku uputili po pitanju Kosova i Metohije. Koji se, recimo, nikada nisu oglasili svi ovi, od Miloša Jovanovića, Zavetnika, ili ovoga, kako se zove, Šapića, ili ovoga koji nije opozicija, koja je sada i vlast, ili Miše Vacića, ili, ne znam, Poksa. Kada smo pokazali da će 14. decembra prošle godine Srbija da prestane da isporučuje struju severu Kosova i da kompletan energetski sistem sa imovinom i sa svim vrednostima, one su milijarde, da pređe u ruke velike Albanije. Niko se nije oglasio od njih. Ni reči nismo čuli o tome da postave makar pitanje da li je to istina i tako dalje.
Oglasio se Petko Petković Mučenik, koji je sve vreme govorio da će biti struje na Kosovu. Pa naravno, ja nijednog trenutka nisam rekao da neće biti struje na Kosovu, nego ko će da isporučuje, ko će da naplaćuje Srbima sada tu struju, ko će da im seče struju. Da, to će raditi albanska firma. Srbija više nema veze sa tim. To je ona priča, ne dam Valač, ne dam Gazivode. Da, dao je i Gazivode, i Valač, i Trepču, i Štrpce, i Brezovicu. Sve je dao. I oni ćute. U onom drugom delu gde imam prava opozicija, za mene je prava opozicija ona koja je bojkotovala izbore, to taj stav znate, ja ga stalno i govorim, takođe ima opcije koje onako kažu nije Kosovo tema, ajde pustimo to da se ne bavimo mi Kosovom, bavimo se ovim izbornim uslovima, bavimo se ovim stvarima, nije Kosovo tema, neka rešava i tako dalje. I oni su se, neki su se tek posle uključili oko te konkretne teme, neki se nikad nisu uključili. Za neke uopšte nije bilo bitno što se imovina Srbije u energetskom sistemu koja se, kažem, meri milijardama daje ovaj, Albancima. Nije bitno i tako dalje. Tako da, kad vi lepo kažete šta je opozicija i kako, ja sam više puta rekao i ponavljam, za mene su podjednako daleki svako onaj ko podržava Vučićevu politiku prema Kosovu i Metohiji od Vučića. Znači, svejedno mi je dalje to Zelenović koji govori o tri brza rešenja. Između ostalog, jedno je da mi treba brzo da rešimo Kosovo, samo ne kaže kako se to brzo rešava Kosovo, da li da ga priznamo, da li da ne znam šta uradimo ili da ga vojnički osvojimo. Možda Zelenović misli na to, da dignemo vojsku pa da osvojimo. To je isto, ali on nije to nikad rekao. Ili Radulović, recimo, koji je sad veliki borac za Kosovo, a do pre ovoga je bio liberal, kome je bilo sve jedno šta će biti s Kosovom, ali sada je veliko i, recimo, uvek kritikuje Nemačku, ali nikada Ameriku, nikada nećete čuti da on, a što se mene tiče, mene nije bombardovala Nemačka i svi ostali, mene je bombardovala Amerika. Ovi su samo bili pomagači u tome, ali odluku je donela Amerika i Kosovo je okupirala Amerika. Bontil je američka baza. Sad ja ne znam kako ja mogu da budem sa Radulovićem u opozicionu bilo kojoj priči, pa se čudim kad sad Boško Obradović naprasno gura Radulovića u opoziciju i kaže da je on prava opozicija, kad predlaže ko treba da pregovara sa ne znam kim. Tako da, moj stav je taj. I postoji još jedan stav kako ja lično, kad me već pitate to, delim opoziciju na dve grupacije. Jedna je koja se bori protiv vlasti i protiv Aleksandra Vučića. I druga koja se bori za vlast. Jer ako si opozicija, ti si takođe vlast. Ti takođe koristiš privilegije restorana ovog skupštinskog, imaš iz budžeta finansiranje, imaš imunitet kao poslanik i tako dalje. I postojimo mi koji se borimo protiv vlasti. Koji se ne borimo za vlast, nego se borimo da skinemo ovoga sa vlasti da bi oslobodili Srbiju, da bi zaštitili Srbiju od izdaje, od pljačke, od kriminala, od korupcije, od zagađenja i tako dalje. U ovoj koloniji da sam ja imao nas malo. Ali da vam iskreno kažem, tu je lep osjećaj. Tu nemaš tu su ti leđa sigurno. Ljudi koji se opredele za to, njima nije bitno, oni se ne bore uopšte da budu poslanici, niti da učestvuju bilo kakvim igrama koje Vučić organizuje. Sto put sam rekao i ponavljam, ne postoje slobodni izbori koje mafija organizuje. Slobodni izbori će biti u Srbiji onog trenutka kada ne bude Aleksandra Vučića na vlasti. Šta to znači konkretno? Da ćete da bojkotujete izbore do nedogled ili neka druga taktika za izlazak na izbore? Postojala je stranka Srpska liberalna koju je vodio profesor Nikola Milošević, ako se sećate, divan čovjek, intelektualac. To je bila grupa dobrih intelektualaca. Vrhunski, koji su imali u statutu da nikada neće biti vlast. Oni su čak imali u statutu. To se ne sećam, ali stalno su bojkotovali. Imali su to da oni jednostavno nikada neće biti vlast. Naravno, to su bili vrhunski intelektualci, moralne gromade i ljudi koji su stvarno bili takvi koji su to mogli da rade. Pokret oslobođenje i tu grupaciju koju ja predstavljam neće učestvovati na lažnim izborima nikada. A lažnih izbora će biti sve dok je Vučić. Kada ne bude Vučića, na prvim slobodnim izborima mi ćemo zajedno sa drugim pokretima ili grupama građana da učestvujemo na izbore. A kako da ga ne bude
ili da se ruši na predsjedničkim izborima, mislim da se smeni na predsjedničkim izborima, ili neki novi 7. jul, ne znam, trećina. Dobro, ne želimo nešto loše da dobije, pa da zdravstveno ne može da radi. Ovako da vam kažem, postoje mnogo oblika građanske neposlušnosti kojima može jedna vlast da se sruši, koje ne podrazumevaju ni nasilje, ni bilo što od toga. Ja nikada ne bih propagirao kao Srbin. Meni je važno da Srbija bude stabilna zemlja u kojoj nema nasilja. Ali citirat ću sad opet Cvjetina Milivojevića, isto mog prijatelja, vašeg sagovornika, koji lepo kaže, nije opozicija na ulici zato što je tako htela, nego što je vladajuća većina nju izbacila na ulicu. I kada smo mi već na ulici, nama preostaje da se borimo samo onom što daje ulica. Ulica daje mnogo mogućnosti mirne građanske neposlušnosti. Ali ono što ovog puta, bar što se mene tiče, ulica podrazumeva ne nikako šetnju u kojoj ćemo otići, šetati i vratiti se kući. Odlazak može da bude samo takav, idemo da završimo posao. A taj posao je smena ove vlasti. Ova vlast je davno izgubila svaku mogućnost dogovora i razgovora sa njom, da bismo se mi oko bilo čega dogovarali. Ja ne vidim nijednu mogućnost da bilo šta Aleksandar Vučić meni da, niti bi ja bilo šta uzeo od njega. Postoje zakoni i ustav, i oko izbora, i oko slobode, i oko medija, i oko svega. I to ne zavisi od njega. On je monarh. Nije mu babo iz Čipovića nasledio Srbiju, pa je on sada ovaj nasledni monarh i sada on ukazom daje nešto. On je to što jeste i trebao bi da poštuje Ustav Srbije. A on ga krši, što bi rekao profesor Dejan Mirović, on ga krši na dnevnom nivou. Ne samo po pitanju Kosova, nego po svim pitanjima. Sa takvim čovekom se nema šta dogovarati. Već od oktobra meseca idem Srbijom i imamo tu našu akciju razgovori sa Srbijom. Kao što znate, prisutni smo skoro svuda. Kad kažem Srbija, mislim i region, tamo gde žive Srbi. Od Trebinja do Jasenovca. I razgovaram sa ljudima. Ne nudim rešenje, jer ja nemam rešenje. Jer ovo je predpolitičko vreme. Niko od nas nije živeo u ovakvom sistemu. Niko. Ne može ovo da se meri ni sa Miloševićem, ni sa Tadićem ili Koštunicom ili Đinđićem ili bilo čime. Ovo je vratno neki period 44. pa 45. i tako dalje. Samo što nas ne stave u logore, a što nije daleko. Ili 48. pošto kad mu definitivno bude trebao sukob sa Rusijom, a približava se tome, možda će sve nas negde da potrpaju neke logore. I u tom smislu ja nemam rešenje, ali razgovaram sa ljudima i umrežujem ljude bez obzira na partijske pripadnosti, razgovaram sa ljudima iz SNS-a, iz SPS-a, iz Radikala ili bilo koje opozicione partije, ali razgovaram samo sa onim ljudima kojima je cilj smena ove vlasti. Oni koji hoće da učestvuju na izborima, da se bore za poslanička mesta, poštujem sve to, naravno, svako ima pravo to da radi, ali ja sa njima ne vodim ovakvu vrstu razgovora zato što mene interesuju ljudi kojima sve jasno. A o danu koji ja zovem dan pre, pošto sam napisao tekst da je za mene važniji dan pre nego dan posle, o danu pre se dogovaram sa tim ljudima i kada završim krug razgovora po Srbiji i po zemljama u regionu gde žive Srbi, ja ću znati kad je taj dan pre i kako ćemo ga organizovati. Do tada samo vam kažem, umrežujemo Srbiju, pravimo razgovor i mogu da vam kažem da su dobro informisani ljudi, bez obzira na ovu medijsku blokadu i na upravo i vašem ovom kanalu gde ja sam danas, gde mnogi ljudi mi prilaze, e pa videli smo na Srbin Info, videli smo Dumana, videli smo ovo, čuli smo i tako dalje. Znači nije baš mrak tolika da ljudi ništa ne vide. Naravno, ne može da se meri sa državnim televizijama, ali postoji jedna solidna informisana, ali više od toga postoji kod naroda muka od svega ovoga, jedno gađenje. A koja je najveća muka? Koji vam je utisak? Pa najveća muka je poniženje. Taj strah za gubitak posla, strah za materijalnu egzistenciju koju su oni stvorili kod naroda, jedino ako imaš člansku
SNS-a, ako si njihov, onda ti imaš mogućnost da preživiš. Ako ne, ti si prepušten bukvalno samom sebi. Ti se ne tretiraš kao politički protivnik, nego kao neprijatelj. I prema tebi se ponaša kao neprijatelj. I opet vam kažem, lako je meni da budem ovde u Navračaru neprijatelj, ili vama, ili nekim ljudima ovde, ali Boga mi, biti u Vrnđi, biti u mnogim selima po Srbiji neprijatelj, nisu ti ljudi neprijatelji, to su domaćini, to su ozbiljni ljudi, ali tako ih tretiraju, nije lako. I ono što ja radim je upravo da do tih ljudi dođem, da ohrabrim te ljudi, da oni mene ohrabri, da zajedno pričamo. Juče sam bio u Takovu, bilo je cveti, bio je praznik i puno ljudi u crkvi, u onoj Brnari gde su se ustanici pričestili Miloš sa svojom vojskom, divna priroda. I posle liturgije su mi prišla dva mladića i rekli, gospodine Đorđeviću, da li možda vas upoznamo, mi smo ti, gledali smo vas na Srbin Info. Momci su iz Kanade se vratili pre 4 godine, završili su fakultete, otešli tamo i vratili se na svoju imovinu da rade. 9 njihovih iz porodice su bili na Solunskom frontu i vratili se živi, svih 9. Kako blagodet, hvala Bogu. I oni se informišu preko vas, preko Slavija Info, preko drugih kanala koje gledaju, naravno momci su obrazovani, pa mogu da putem interneta saznaju sve. I njih interesuje kako ćemo i šta ćemo. Ja kažem, pa šta vi meni da kažete kako? Ja vama da kažem, vi ste potomci onih 9 koji su ratovali, onih najboljih. Šta ja vi meni, ja vama ima da kažem? Zajedno ćemo da rešimo kako ćemo kad dođe taj dan. Jel su možda ovi narodni protesti, što ih ja zovem narodni protesti, narodni bunt, možda jedno od rešenja? Govorim, sad se otvaraju neke čudne teme, naizgled čudne teme koje nisu bile aktualne. Dobro, i zbog pandemije imamo i ovo. Ljudi su bili nezadovoljni zbog rešenja kriznog štaba, ali ljudi su i nezadovoljni zbog ekologije, na primjer. Dobro, imamo i migrantsku krizu koja još traje i to nerešeno pitanje. Evo, ali poslednje je bilo to, ajde, oko ta zelena priča. Vaš pokret isto učestvovao od početka u Loznici. Da li je sad ispalo da je patriotski najveći možda čin nije samo odbrana teritorije koja nam je okupirana, koja je južna srpska pokrajina, nego bukvalno pravo i da dišemo čist vazduh, a da ne moramo da kupimo neki aparat koji će biti pored nas, koji će nam prečišćavati vazduh. Što se već prodaje, što je meni fascinantno. U nedelju sam bio posle Takova u Dobrinji, u Gornjoj Dobrinji, tamo gde je bio onaj prošle nedelje bio veliki protest. Svratio sam kod sveštenika Ilije, divna crkva, bilo je puno naroda, cveti, praznik je bio, puno dece, i razgovarao sa ljudima. Tu je bio organizovan taj protest. Oni su za 2-3 dana napravili odličan protest. Okupili se i tako dalje. Šta mi pričaju? Posle Gornje Dobrinje sam bio u Srednjoj Dobrinji. A ima i Donja Dobrinja. Sad mi kaže čovjek, zašto se ima kao 3? Pa takav smo mi narod, ne možemo jedni sa drugima, pa smo napravili 3. A Dobrinje? Dobrinje, a Dobrinje. Ne bilo interesantno. Da, nije zlo, narod ustanički, narod hrabar, narod kome je tu rođen Miloš Obrenović, je rođen u Gornjoj Dobrinji i Vojvode i tako dalje. Znači, ponosan, hrabar narod. Ali, srpski mentalitet, ne mogu da govorim. I onda smo otišli u Donju, u Srednju Dobrinju, gde smo se okupili kod mesne zajednice i razgovarali. I ljudi kažu, nas ništa ne bi ujedinilo, ni Nemac nas ne bi ujedinio da se 3 Dobrinje ujedine, nego smo se sad oko ekologije i oko Rio Tinta, ili kako sad to zovu, litijum, to ujedinili. I vrlo interesantno, većina su naprednjaci. Zanimljivo. Koji su i organizacije koji su došli. Mnogi nisu smeli da dođu i tako dalje. Opština Požega, oni su podneli zahtev opštini da ona stavi moratorijum na sva istraživanja i tako dalje. Ali su se ljudi ujedinili i kaže, evo sad su 3 Dobrinje,
Jedan od njih je bio moler i kaže, ja nikada nisam radio u Gornjoj Dobrinji. Sada, kaže, već imam 3 posla naručena iz Gornje Dobrinje, da me zovu da idem da radim. Nisu teli došli da nekog da prime iz drugih. Ne, sve mi je jasno. Znači, znam takvu priču. Srbija da. Može da se ujedini oko jednog problema koji ovog puta nema političku konotaciju ni na koji način, bez obzira što vlast hoće uvek da pokaže, to je sad neka politika i tako dalje, jer su oni sada rešili da čoveku uđu u njegovu njivu i da istražuju i da kopaju bez njegovog znanja ili bez njegovog pristanka. Ali ono što je pozitivno tamo da se oni ljudi uopšte ne žele rudnik, da oni ne žele nikakvu rudnu rentu, niti bilo kakav razgovor o rudniku, kao što ljudi u Loznici i tako dalje. Ne postoji takva tehnologija vađenja litijuma koja bi mogla da bude ekološki bezbedna. Jednostavno ne postoji. Količina vode, da ja sad ne objašnjavam, profesor Kuzović se bavi kod nas time i mnogi ljudi, jednostavno narod neće to. I narod je tamo spreman da ide do kraja. Ja sam vidio fantastičnu odlučnost tih ljudi da nema sile da to posustane. I tamo su zajedno sa svojom crkvom, sa svojom... I kažem, baš taj što nas je primio u mesnoj zajednici je predsednik i SPS-a i tako dalje. Znači, tu nema političkih podela kada je to u pitanju. To je možda put upravo ekološke teme. Jer ovaj čovek vlada Srbijom tako što je prodaje delove Srbije. Mi stvarno ne znamo posle Kineza koliko se on zadužio. Iskustvo iz Crne Gore, gde je ovaj dao hipoteku na delom obale. Mi ne znamo, pošto mi ne znamo koliko je on, mi ne znamo ni šta on pregovara oko Kosova. Mi ne znamo koliko je on zadužen od Kineza. I ne znamo šta je on dao kao hipoteku. Da li će nama Kinezi da postanu vlasnici pola Srbije? I to zlatnog dela Srbije. Mi to ne znamo. A sada imam utisak da hoće, imamo proces odlaska mladih ljudi iz ove zemlje. Ne samo mladih, odlaze svi, 70.000 godišnji. Da sada jedan zdrav deo Srbije, gde postoji omladina, gde ljudi žive od poljoprivrede, od stočarstva, od turizma, to je jedan najlepši deo Srbije. Ceo taj deo oko Požege, oko Kosjerića, oko Čačka, Loznica. Bio sam, prolazio sam tamo, znam kako je. To je, zapadna Srbija cela je raj. Da on sada hoće fizički da istera ljude odatle. To su sumanute ideje, jer tamo nema života. Ako taj rudnik se bude otvorio, tamo jednostavno nema života. Ali ljudi ne shvataju da nema života ni u Beogradu. Jer će zagađenjem i Save i Drine i Beograd neće imati vodu. Mimo ovih problema koji se po Beogradu dešavaju oko Makiša, oko svih ovih koje pratite i tako dalje. To su takođe jedna od pokazatelja koliko je ova vlast ne brine o interesu naroda, koliko su to korporacijske brige, kako će oni da se ugrade u te milijarde koje treba da se urade i njih baš briga šta i kako. Međutim, ovog puta su naišli na tvrdo, naišli su na srpskog seljaka koji treba da brani svoju njivu, svoju dedovinu, svoju očevinu. Mislite da će se oni povući vlast kad je to u pitanju ili da... Vlast će probati da kupuje, ona vrši strahovit pritisak na svoje članove tamo, to smo već videli juče na terenu, znači na članove SNS-a, da ne učestvuju u tome, da ne budu u tome, i to je sad ogromna borba tih ljudi koji sa svojim komšijama treba da dele tu borbu, a s druge strane ga ovaj pritiska zbog posla, zbog članske, stranačke pripadnosti, da ne učestvuju i tako dalje. I ja mislim da je to cepanje. Ja vidim na terenu kako se SNS cepa. To što oni krpe i to što mi vidimo ovde, sukob Stefanović, Vučić ili još neki, na terenu je to mnogo dublje. Na terenu je to suštinski sukob da narod posle 9 godina shvata da su prevareni, da su ih lagali. Neki su ušli još i 2008. Znači ima koji su, pogotovo ekipa koja je sa Tomom Nikolićem ušla. Oni su svi počišćeni 2017. kada je Toma napravio dil i povuko se i tako dalje. Znači, to su na hiljade ljudi koji su shvatili gde su i koji lutaju negde. I to je ono što Pokret oslobođenja radi u ovoj borbi da oslobodi Srbiju od ove vlasti. Mi apsolutno računamo na sve te ljude. A može sad, na primjer, radi, vi ste patriotska opcija, da se sarađuje sa građanskom nekom opcijom koja, premijer, ima totalno drugačije mišljenje kako treba porodične odnose rešavati u Srbiji. Da li može se na terenu sarađivati kad je pitanju
ne samo ekologije, nego druge stvari, da bismo dobili neko kvalitetnije društvo. Znate kako, ja mislim da mnoge teme se nameću koje uopšte nisu teme, koje nisu uopšte ovog trenutka. Ja vam opet govorim o danu pre i danu posle. Neki moji prijatelji iz opozicije govore o danu posle i prave planove kako ćemo pre. Ja govorim, taj zec je u šumi, a mi smo kao stavili ražanj. Mene interesuje dan pre. Mene teme u kojima me uopšte ne interesuju, uopšte me ne smatram da su ovog trenutka bitne, jer da bismo došli do kvalitetnog dijaloga i razgovora na sve teme, a ja mislim da mi kao društvo možemo da pričamo o svim temama i da svako ima pravo i mogućnost da ima svoje stavove, ali postoje neke vrednosti nas kao naroda koje moramo da štitimo i koje ja kao pripadnik srpskog naroda ću svakako uvek štititi. Ali da uopšte to nisu sada teme i da su to jedne od tih koski koje on baca nama, pa neki put preko nekog iz opozicije, neki put preko Čomićke i tako dalje, i mi se onda zabavljamo tim temama i delimo na temama, a ne udaramo u suštinu. Mene interesuje samo obaranje vlasti Aleksandra Vučića. Iz dva razloga, da bi sprečio izdaju Kosova, da bi sprečio pljačku, kriminal i korupciju. A pod pljačkom, kriminalom i korupcijom spada i ekologija i spada sve ovo što na kraju mi ovde nemamo, a to je da nemamo ni slobodne izbore, da nemamo ni slobodne medije, da nemamo ni slobodnu reč. Danas oni već zatvaraju ljude zbog izjave, pa vi imate sudske procese zbog nečega što ste preneli nečiju izjavu, nešto što je vaše mišljenje itd. Tako da se ja uopšte ne interesujem za te teme, niti me one interesuju, jer one meni skreću pažnju sa one glavne teme. Često, kažem, i u opoziciji ljudi dobiju neke podatke koje im verovatno daju ovi, jedna grupa koja se bori protiv druge, pa protiv Stefanovića daje Vučićeva ekipa, protiv Vučića daje Stefanovića ekipa, i neko iz opozicije često se, kako da kažem, zaleti na takve informacije, prikaže kao senzacionalne, i onda se bavimo mi time, imamo konkretno ovaj slučaj sada, na kraju krajeva sa Dumanovićem i sa naslovom stranom NIN-a. To sam i hteo, vratit ću se to, ali hteo bih ipak da se vratim na ovu temu. Zašto vas pitam? Evo, ja kao neko koji je 5. oktobra nije direktno učestvovao, ali jeste na studentskim protestima 90-ih. Mi se sećamo i 92. smo bili zajedno. 96. sam ja isto bio i student, pa sam i tada učestvovao. I znam kada je bilo sa tom, ajde, građansko-demokratskom opcijom, ono, razgovori kao okid posle Miloševića doći napravi, meni je bilo bitno pravni sistem, njima je demokratski sistem, a onda kad su oni došli na vlast, oni su po svaku cenu želeli Srbiju da uvedu u Evropsku uniju, čak rušići i demokratske principe. E, da li možda nije loše i postaviti ipak neku granicu i kažemo, ok, rušimo Vučića, ali da znamo ipak za taj dan posle šta ne sme da se radi, da nam se ne bi desio neki novi Dinkić, neki novi Labus, o tome govorimo, da ne bi smo opet se kajali. Ja uopšte ne želim za vreme Miloševića, ali mi je jako krivo da posle njega mnoge stvari nisu se promenili i nije to bio razlog zašto sam i 5. oktobra izašao. Ne, ja... To je pitanje koje mnogi ljudi meni postavljaju, ali to je jedna zamka pitanje. Zašto zamka? Zato što, ja ću vam reći, zato što tu nećete naći ljude koji će imati sličan odgovor. Svako misli tu drugačije. Ja ću vam citirati jednog mog prijatelja sveštenika, neću da mu govorim ime, poznati sveštenik. U Čikagu je, posle liturgije, inače nije, sveštenik je ovde u Srbiji, ostao da razgovara sa ljudima. I tako su ga ljudi isto slično pitali, pa dobro, ko posle Vučića, kad kao Vučić je... Nije ko posle, nego koja je vrednost. Ne, on je bukvalno rekao ko posle Vučića. On je rekao crni đavo, u sred crkve. Crni đavo je bolji od njega. Ja mislim da je crni đavo bolji od ove vlasti. Ja mislim da dno koje smo dotakli sa ovim kadrovima, sa ovim priučenim, sa ovim lažnim diplomama, kupljenim diplomama, sa ovim kriminalcima koji vladaju Srbijom, ne može da bude gore. I ja ako bi se opterećivao time, ja jedino što mogu da, i tu se da se složim sa vama i hoću, da patriotski nacionalni blok mora bude jak i mora da se pita. Tu dolazimo i do Evropske unije i do NATO i tako dalje. Šta bi ja radio sve ovo pa da sutra Srbija neko kaže, a idemo u NATO? Pa naravno da ne bi. Ali s druge strane, to može da se postavi na način što bi prvi godin dana bila
prelazna vlada koja bi stvorila uslove za slobodu mišljenja, za slobodne izbore, koja bi procesuirala kriminal i da na tim nekim slobodnim izborima mi izađemo sa vrednostima koje, da se tada delimo, da tada se delimo u odnosu koje vrednosti imamo i da neki ljudi mogu da glasaju onako kako. Ja ću uvijek imati stave koje imam i sada, po svim nacionalnim pitanjima, nikad nisam ih menjao ceo život, ne bih promenio ni tada. Ne postoji ta Evropska unija ili bilo šta koje bi ja menjao svoje stave. Ali opet govorim, tada ću imati mogućnost da to slobodno radim i drugi ljudi će imati mogućnost. Ali ako se sada opterećujemo, kad me pitate, ja apsolutno ne delim građansku i nacionalnu, šta je ili ovaj levo, desno i tako dalje. Šta je to ovaj danas u današnje vreme? Ja samo dobro, ja zato nisam rekao levica. Pa dobro, ali kažem ja samo pokušavam da kažem da za mene su vrednosti i jedne i druge važne. I Kosovo mi je važno i slobodni izbori su mi važni. Ali ne bi zarad slobodnih izbora dao Kosovo. Dobro, slažem se. Znači, koliko mi je to važno, toliko mi je važno i ovo, i sloboda medija, i ljudska prava, i poštovanje ustava, sve mi je važno, sve mi je podjednako važno. Ali ja sam skoncentrisan na jedan cilj. I ja mislim da mi treba svi da budemo skoncentrisani na taj cilj, da Srbiju oslobodimo jer ona je zarobljena zemlja, a po oslobođenju da je uređujemo. A valjda će neko od nas i da preživi, da može da učestvuje u tome da je uređuje. Kad smo kod preživljavanja, evo, imamo te afere koje kreću jedna po jedna, da se nišu. Sad mene imali smo velje nevolje, što se kaže, i sad smo završili na Palmu opet, s kriminala na kriminal. Sad, imate vi neki stav ko te sve afere pokreće? Da li oni su stvarno posledice ovakvog režima kako je jeste i oni su neminovni? Ili je to neka vrsta hibridnog rata protiv nas? Vi ste govorili da postoji hibridni rat kad je i protiv Rusije ovde u pitanju. Ali da li je to ipak i to deo nekog još većeg hibridnog rata protiv celog srpskog naroda i onda nam daju te afere umesto da o nekim kvalitetnim stvarima razmišljamo o ovome s čemu smo i pričali do sada? 9 godina vlasti i 9 godina su oni gurali kosture u ormare. Taj ormar je malo popustio. Kosture su počeli da ispadaju. I to oni ne mogu više da zatvore. Međutim, šta oni rade? Oni na svaku ozbiljnu aferu koja pogađa suštinu njihovog kriminala, oni izbacuju svoje podafere koje medijski treba da zatvore i da prebace pažnju naroda na ono što je njima bitno. I imamo mnogo slučajeva kako to oni majstorski rade, pošto kontrolišu sve, imaju mogućnost i medija i službe i svega što imaju, da oni plasiraju svoje teme i da onda ta tema pokrije, pojede glavnu temu. Mogu samo da vam kažem, dva slučaja da vam kažem. A suština ovde, kad smo već došli do toga, jeste svakako obračun unutar njihovog. To su mafijaši koji su ukrali neko blago i sad kao u kaubojskim filmima, sad oni nameštuju ko će veći komad zlata da uzme. I oni su tu nemilosrdni. Ja kažem, kad bi postojala neka stvarno opoziciona novina u Srbiji, a mi nemamo ni jednu ni televiziju, ni novinu, osim ovo što vi radite kroz YouTube, ali suštinski mi nemamo. Da, upravo ste. Ona bi živela od afera koje bi oni jedni drugima donosili. Koje bi ekipa Neše Stefanovića donosila protiv Vučića ili brata, a ova ekipa protiv Stefanovića. Ona bi bukvalno živela od toga. Ne bi morala da izmišlja ništa, ko što oni izmišljaju afer. Ona bi imala svaki dan na stolu, čak sa papirima, sa dokumentima. I mi dnevno dobijamo sad, eto, kao mali pokret, dobijamo dnevno od raznih ljudi razne dokumenta, razne papire, razne priče. Naravno, mnogo toga ima da ljudi ne mogu to da potkrepe. Čuli smo ovo, ono i mi to ne uzimamo u obzir. Ali mogu da mislim da ima ozbiljne novine. Znači, kada imamo takvu situaciju, onda oni imaju svoje te podafere koje otvaraju. Ja ću reći dve. Jedna bila je, suština je bilo oko ove grupe Veljka Belivuka. Kada je došlo dotle da se ta grupa otrgla kontroli ono koje je stvorio, a nju je stvorio Aleksandar Vučić, niko drugi. On je nju stvorio, da znamo sve sad, da bi se umirio stadion Partizana i da mu ne viču ono što mu viču, a onda se ovima osladilo, se bave čime se bave, imali su zaštitu države i oni su postali to i plus su ih koristili u obračunu Kavčana i Škaljaraca i tako se. Kad su se oni
osilili, otrgli, kad su već ostali neposlušni, trebalo da se reši ovaj, a plus su na neki način stali na stranu Neše Stefanovića, onda je trebalo to da se reši i krenulo taj obračun maljem koji, sećate, sad ćemo da, da rešimo sve. Strašno, završilo se tako što su uhapsili ovaj, 20-ak pripadnika te grupe i tu se stalo. Zašto se stalo? Zato što sada dalji korak je bio da se pokaže politička veza te grupe i vrha SNS-a i vrha države. Svi oni snimci, sve one, one strašni natpisi koji su bili mesecima ovaj, o zločinima, o monstrumima, o slanjajte decu i tako dalje, su ostali po njima u, otprilike to su dve grupe iz Crne Gore su došle, one se između sobom obračunavaju, čak jedna grupa je htjela da ubije predsjednika, nađen je neki kao snajper, sve je to iz Crne Gore i tako dalje. Pošto to nije, nije prošlo, pa koje narod nije, mut. Nije baš mutav toliko, što bi pokojni Tasa rekao mutavci, ali, ali iz Milošte. Znači, pošto narod nije mutav i shvatio je, onda je on teo to da prikaže, to nema veze sa mnom. To radila Dijana Hrkalović, a Dijanu Hrkalović je doveo Neša Stefanović. E onda je istraživački novinar Vuk Cvijić u odličnom intervju sa policajcem Milanom Dumanovićem rekao, to jest Milan je rekao jednu istinu, pa Dijanu Hrkalović si ti, Aleksandre Vučiću, doveo u BIA i u MUP pre Stefanovića. I ona je sve što odrađivala radila za tebe, za tvog brata, za tebe i direktno u toj liniji. Kakav crni Stefanović. To što se kasnije dešavalo nema nikakve veze sa time da ona nema veze sa tobom. Ona i tekako ima veze sa tobom. Tog dana je nastao muk. Jer je neko opet celu priču vratio tamo. Da, umeđu vremenu se dogodila afera Cvijan i tako dalje. Ali se sad vratila, pošto su oni već tu priču zatvorili. Otprilike to je tamo, oni su u zatvoru, sad će biti osuđeni. Mada je pitanje i oko tih dokaza. Oni su onim natpisima, čini mi se, sve dokaze uprljali. Pitanje šta je tu postoji. To je sad veliko pitanje. Vraćena je ta priča u glavu, vraćena je kod onoga ko to sve je organizovao. Brže bolje su čutali dva dana šta će biti i sutradan je krenula afera Palma. Koja je ništa novo. Svako ko je malo informisan u Srbiji zna da se to događa u svakom gradu. Mnogo dugo u Jagodini, a skoro u svakom gradu u Srbiji na ovaj ili onaj način. Naravno da je to skandalozno. Ali postoji oko Palme mnogo još većih afera. Od uglja koji on zarađuje godinama i čime kupuje i trguje ovaj, i uticajem i tako dalje, do toga da on čovjek sve to što sprovodi tamo dobija iz rezerve. I da sve te stvari koje on deli tamo ne deli od svojih para. Nego država to, mi to sve plaćamo. Ali se napravila afera u kojoj sada faktički se narod bavi time, jer to je mnogo, mnogo bolja tema i lepša tema, ovaj, u smislu lepša za manipulaciju medijsku. Pa onda se pojavi Mića Megatrend koji kaže sve, a onda kaže ne, pa nisam ja to rekao. I tako, i prave šov, kao od svega. I kura se po stranu ova suština. U međuvremenu BIA podnosi krivičnu prijavu protiv Dumanovića. Nikada do sada se nije dogodilo da Bezbedonosna informativna agencija podnosi krivičnu prijavu i to za širenje panike. Pa ako su imali koje on naudio državi, onda su mogli da ga uhapse. To je normalno, ali ne da podnosi krivičnu prijavu. Šta znači krivična prijava koju služba podnosi protiv? Da li bilo gde u svetu neka tajna služba podnosi ove krivične prijave protiv nekoga? Ali smo oni uspjeli da ovu temu sklone. Sad im više ne odgovara ni tema Palma, pošto je to sad otišlo, sad će oni to da završe, kao što vidite, to ide u pravcu da će to da se završi. Sad vraćaju temu Belivuka, ali na koji način? Što su uzeli neko oružje iz nekog magacina, verovatno ono isto koje je bilo u Jajincima, sećate se ovaj, čuvene afere Jajinci kad su kao nađene ne znam koje količine ovo ono, i slikali to i pokazali da ovaj čovjek ima vojsku, on ima i mitraljeze. Samo mene čudi da nisu neku malu atomsku bombu ovaj, stavili da kaže eto i on je to imao. Pa su danas našli i ženske gaće, pa su našli, pa ne znam šta. Znači, jednostavno medijski stavljaju, spinuju stvari da bi se izbegla ova suština.
Mi postojimo da bi ga vraćali uvijek na suštinu. A suština je Aleksandar Vučić i njegov kriminal. Sve ovo drugo je manje važno. I mi nećemo nikad nijednu kosku njegovu da zagrizemo koju on baca. A on je baca tako što oni, kažem, jedni drugima nameštaju, da bi, jel, da se mi ne lažemo, šta afera Palma smeta Vučiću? Da ga dodiruje? Nigde. Čak šta više, nema SNS-ovaca tamo, nema njega tamo, on želi svakako da SPS svede na ispod cenzusa. On se tu pokazuje kao čovjek koji je čist. Čak taj svedok u tom snimku govori o 2010. i 2011. Da nije prebačena druga godina. Znači, gde to pogađa Vučića? Koga to u stvari pogađa? Pokazuje nam kakav je sistem, pa mi to svi znamo. Ono što ste rekli, vi, ne ja, a ja to isto mislim, pa svuda je to tako. U što se Beograd pretvorio? Šta se radi po beogradskim splavovima? Zašto stranci dolaze u Beograd? Zato što je prostitucija jeftina droga, jeftino sve, oni prave Beograd i Vesić uništava Beograd da bi ga prilagodio tim nekim turistima koji dolaze ovde, zato što je sve ovde jeftino. Zato što smo mi prodali sami sebe, mi prodajemo svoju decu, jer je sve postalo jeftino. I sad kakva je razlika između Jagodine, Beograda, Kruševca, Pirota ili bilo kog grada u Srbiji? Možemo nekako da nateremo sudstvo, odnosno tužilaštvo, da radimo svoj posao. Da li je možda, umjesto što narod izlaze ispred Skupštine, možda je pravo mesto, nije ti Ustavni sud, nego ispred Palate pravde, da blokiramo sudove. Da oni počnu, ili ispred Kancelarije Zagorke Dolovac, da ne, najzad krenu da rade svoj posao, jer imamo toliko kriminala da... Ja mislim da ono što mi možemo u ovoj fazi jeste da oni koji su u mogućnosti podnose redovne krivične prijave. To negde mora bude zavedeno, bez obzira što će biti odbačeno, i da to bude dokaz sutra i ilustracija i svega. E sad... Da li si ti, zemljače, po tome postupao ili nisi? Nisi, odbačio si, imam dokaz. Nemam šta s tobom da pričam, da mi ti govoriš sutra ja sam dobar sudija ili ja sam dobar policajac i tako dalje. I si imao krivičnu prijavu, nisi uradio po njoj, odbačio si je. Kako mogu ovi iz Ustavnog suda koji su odbacili da o Briselskom sporazumu sećate se uopšte izjasne? Šta ima s njima da se priča sutra? Tu ste pravo, nisam razmišljao, ali stvarno ste pravo. Način za lustraciju, odličan, sve. Ali ajde da se vratim i na ovaj hibridni rat. Ako imamo evo sad promjenu vlasti u Americi, Biden je došao i ta neka druga ekipa, ajde, koja je globalistička, i imamo sad zategnute odnose između Zapada i Rusije. Da li ovo što nam se nama dešava u Srbiji može da bude van te priče velike, i da li i promjena vlasti zavisi od ishoda tog rata između velikih sila, i opet se vratim na ono neki non-paper, da nam na kraju neko ne dobaci neki paper, čak i opoziciji potpisuju ili ne potpisuju, i od toga će zavisiti da li će neko doći na vlast ili neće, ili da li će uopšte biti promjena u ovom društvu. Pa ovde u Evropi su dve krizne tačke, Ukrajina i Balkan. To je nešto gde je realno sudar Rusije sa NATO paktom koji je okružio, može da se desi, to se sad vidio u ovim vežbama, i Rusija je tu prinuđena da se brani, da svojim vežbama pokaže da neće tek tako da dozvoli da se dogodi tom narodu to što bi im se dogodilo ako bi, ne daj Bože, Donbas ili Krim ili tako nešto bio osvojen od strane NATO pakta, jer to ne bi mogla nikada Ukrajina da uradi, nego jedino, ali duboko verujem da ruska oružana moć je takva da nikome ne pada na pamet da se igra rata u tom delu. Balkan je nešto gde Zapad hoće da bilo koji ruski interes protera odavde. I to se zna, to nije ništa nešto što je nepoznato. On je bio vezan i za Južni potok koji je trebao da prođe i koji bi faktički i bezbedonosno energetski Srbiju povezao, a i zaštitio, jer bi Rusija imala i pravo i mogućnost da štiti svoj ekonomski interes ovde. Nažalost, to se nije dogodilo. Imamo sada ovaj koridor koji treba da prođe, ali imamo i Vašingtonski sporazum gde je Vučić obećao da će da
faktički razdvoji oko snabdevanja gasa i distribucije gasa i to on, čini mi se, već polako radi. Po pitanju Rusije i opšte onoga što znamo, on stalno svojim zapadnim partnerima, govorimo autentično, imamo ljude, govori o tome kako ima problem sa nacionalistima u Srbiji, čak traži pomoć da se reši, vezano oko Kosova, kako ima problem rezolucije 12.4 i 12.44 i ruskog stava, jer on je vezan i sa stavom patriota oko toga, i otprilike traži pomoć kako da se on oslobodi ruskog uticaja. To je jedna priča i kroz ovaj gaz, druga priča je kroz sve one afere koje su se otvarale od ruskog špijuna do onih protesta u julu mesecu kad su rekli da su Rusi organizovali te proteste, do medijskih natpisa o ne znam koliko stotina ruskih koji postoje ovde, nevladenih organizacija, medija, ono i tako dalje. Sve to naravno nema blage veze sa tim. S druge strane, sve vreme on Rusima priča kako u stvari Zapad njemu hoće da organizuje šarenu revoluciju, kako smo svi mi koji smo protiv njega, u stvari za mene govore otvoreno da sam britanski, američki špijun. A sad kad sam bio u Moskvi su rekli da radim i za bugarsku službu i za crnogorsku službu. Znači, jednostavno mogu da kažu šta god hoće, ali suština je da njega Rusi ovde buše, da su mu Rusi organizovali protest, onaj što je bio u julu, i da Rusi to zbog rezolucije 12.44 i tako dalje. I ima istine u tome da on hoće da ovu zemlju, da ruski interes eliminiše. On to ne može zbog izbora, zbog glasova, zbog njegovih glasača, zbog toga što on ne bi mogao ni jedne izbore ni pokradene da dobije kad bi se on odrekao ruske priče. Vi znate da pred svake izbore on mora da ide da se slika sa Putinom da bi bilo šta. Da ove izbore nije uspeo. Pa nije uspeo, korona i tako dalje, ali je bilo, ovi izbori nisu ni bili. Pa i sam je rekao da nije bilo. On je sam rekao, jer pitao onog mučenika kako se zove ne znam nikako se zove, nebitan je toliko bitan da... Samo mi mozak. Jer su bili izbori, nisu bili, kada čovjek čuti. Tako da, i ovo što se događa, suština je tu, opet se vraćamo oko Kosova. Onog trenutka ako on pristane da Kosovo dobije stolicu Ujedinjenih nacija, on stavlja Rusiju u vrlo tešku poziciju. Da Rusija treba da brani rezoluciju 1244, a Srbija se te rezolucije odrekla. I on sve što radi, vi vidite, i sad poslednje saopštenje ruskog MIDa i Lavrova je uvek u skladu sa rezolucijom 1244. I to je najveći njemu šamar koji on dobio od Rusa, uvek. Bez obzira na sve ogrljenje i sve izlivi nežnosti, ljubavi i tako dalje. Ali kad mu Rus kaže 1244, to je za njega... Jer on je negde obećao Zapadu da će onda ubedi Rusije da se ta rezolucija promeni. To se zna. On je bio spreman da, je to govorio, to imam saznanje, on je bio spreman za Volkswagen da da Dečane, da da sve svetinje na Kosovo. Kad je bila ona fabrika koja je trebala kao da dođe. Toliko je obećavao i govorio o njima, ako mi date ovo, imamo rešeno Kosovo. Jer on stvarno negde misli da on može da kupi kod Srba Kosovo. I sad ovo što sad isto najavljuje ovaj spektakularni prugu i tako dalje. To je sve u onom pravcu. Živećete, imat ćete 30 evra, 60 evra, zaboravite Kosovo, imat ćete, sve ćete imati, samo zaboravite Kosovo. Tako da, za mene nema uopšte sumnje da on ovu zemlju vodi u NATO. On je podržao ulazak Crne Gore u NATO i tekako radio na tome da Milo Đukanoviću pomogne da opstane na vlasti svih ovih godina. Sledeća meta će biti Bosna i Republika Srpska. A Srbiju će okružiti i ona će ostati i on će onda da kaže šta ja mogu, evo, sve oko nas je u NATO i to je završeno. I on to sprovodi na način koji je, kako da kažem, da ovaj narod priprema na to, da umrtljuje svim ovim
aferama, svim medijskim spinovima koje radi, svim zaluđivanjima, svim silnim spomenicima i praznim srbovanjem. Praznim. Pa evo, dogodilo se da jedna zanimljiva stvar koju mogu da kažem, a nadam se neću da napravim problem ovom gospodinu Gujonu, koji je sada direktor, to se sad zove ured ili za Srbe u regionu i dijaspori pri ministarstvu onih posta. Čovjek je pre neki dan na Twitteru napisao istinu, da mi imamo strategiju koja je doneta 2011. godine i koja je odlična, to su njegove reči, strategiju o odnosu sa Srbima u regionu i dijaspori. I rekao je, ja ću raditi na sprovođenju te strategije. Ja sam onda napisao na Twitteru, brale, ovu strategiju smo ti napisali Vladimir Cvijan, Srđan Srećković i ja. Hvala. Znači, 2011. postoji odlična strategija. Mi smo zakon doneli. Ja sam sa Cvijanom radio i na tom zakonu, na toj strategiji. Sada je 2021. 10 godina oni ništa po tom pitanju nisu radili. Ukinuli su onaj Savet za Srbe u regionu koji je bio državni organ koji je trebao da na jedan strateški i na jedan državotvorni plan sprovodi kroz sve to, na jedan takav način. To se svelo da Aleksandar Vučić vadi iz džepa pare, ovde dajem 100 miliona, ovde dajem, sad je išao u Republiku Srpsku da bi i dobio je počasni građanin Banja Luke i dao je 200 miliona, obećao je 200 miliona. 200 miliona evra. U Crnu Goru daje ovamo, znači, ali to sve radi na način da on to daje. Čoveče, daješ moje, daješ naše, pa ti mora to da radiš u skladu sa zakonom, sa Ustavom. Mi smo imali, kažem, zakon koji je tačno propisao šta je, koji se projekti podržavaju, kako se podržavaju, u kom periodu se podržavaju, ko sprovodi to. To nije predsjednik države, to je vlada sprovodila uvek i ministarstva pri vladi. Mi smo imali tri ministarstva, ministarstvo vera, ministarstvo dijaspore, ministarstvo za Kosovo i Metohiju, kao tri identitetska ovaj. I to je bila ta izdajnička vlada. A ovo je sada najsrpskija moguća vlada, koja ništa od toga nema. Mi ti sprovode. I za kraj, i do uskršnje praznice, kako vidite u ovim burnim vremenima ulogu Srpske pravoslavne crkve? Nažalost, imali smo i promenu veliku Srpskoj pravoslavnoj crkvi u smislu i patrijarh i mitropolit su se predstavili Bogu u jednom kratkom vremenskom periodu. Tako reći, neka vrsta promene je došla kad je u personalne pitanje. Imamo novog patrijarha, ali još nismo dobili mitropolita. Nadamo se da ćemo uskoro dobiti. Pa kako vidite, a makar tokom ove godine? Ova i prošla godina su bile tragične godine za Srpsku pravoslavnu crkvu. Izgubili smo Vladiku Milutina, Mitropolita Amfilohija, Vladiku Atanasija, Vladiku Artemija i Patrijaha. Crkva koju smo poznavali nije više ista crkva. To su sada nove generacije, to su sada njihova duhovna deca su ta koja će voditi crkvu. Od Justinijanaca je ostao vladika Irinej Bački, koji danas imao dobar tekst u politici. Ja se apsolutno slažem sa onim što je napisao oko ovih zakona koji se predlažu i o tome da ti zakoni ne trebaju da dođu do skupštine, kamoli da se o njima uopšte glasa. Sve što ova Vučićev ministar Gordana Čomić predloži, ja ne bih nikada prihvatio. Ne da glasam o tome, nego da uopšte dođe do toga. Što se tiče crkve, ona je, ono što je najvažnije, da je održan sabor, da je na tom saboru očuvano sabornost i jedinstvo crkve. Dobili smo patrijaha koji je dostojan da teško breme ovog vremena nosi na svojim leđima, koji je intelektualac, doktor nauka, profesor, čovek koji ume da komunicira sa ljudima, čovek koji ume da se čuje i drugačije mišljenje, čovek koji lično poznaje, ja mislim, sve aktere na političkoj sceni i Srbije i regiona, a i na društvenoj sceni, čovek koji dolazi iz Zagreba, gde je bio mitropolit i gde je imao priliku da se upozna i sa stradanjem srpskog naroda, ali i da
razvija tu taj dijalog među različitim stranama. I ja sam uveren da će on u samoj Srbiji biti ono što nedostaje u ovom trenutku. A crkva je posljednja institucija koju Aleksandar Vučić nije, pored svih pokušaja, uspio da skroz uništi i izgrabi. On dugo putem triumvirata Selaković, Šarić, Nakić pokušava to da radi i u mnogim stvarima je uspio. Međutim, nikada suštinu crkve neće moći da zauzme. A po pitanju Kosova i Metohije, Patrijarh Blaženo počevši i Amfilohije, Atanasije su nam ostavili amaneta. To su tri sabora poslednja koja su održana, na kojima je zauzet jasan stav oko Kosova i Metohije. I ja mislim da tu nema pomeranja. Da tu i sam Patrijarh u svojoj besedi je također rekao da je Kosovo to što jeste i rekao da je za njega pitanje Kosova, statusa Kosova rešeno 1389. godine na Vidovdan. I to je tako. Međutim, uloga crkve po meni jeste da ovaj naš narod približi Bogu, približi Hristu, približi liturgiji, da nađe put do mladih ljudi. Jer su mladi ljudi danas najugroženiji od svih pošasti savremenog društva. Od interneta, telefona, televizije, svih poroka. I da baš to što je patrijarh mlad za crkvene uslove može da bude dobra prilika da crkvu približi mladim ljudima. Da crkvu otvori za različita mišljenja i da bude ono što eto, u ovim danima kada smo u postu, kada očekujemo najradosniji hrišćanski praznik, Vaskrsenje, da sa njim počne jedna nova era, jer svaki patrijarh treba da ostavi svoj trag. A da iza ovog patrijarha počne jedna era mlađih ljudi u crkvi, gde mislim i na njega, i na vladiku Grigorija, i na Joanikija, i na Jovana Ćulibrka, i na Metodija, i na vladiku Teodosija, i na Dimitrija, i na mnoge, mnoge, da kažem, za crkvene uslove mlade ljude koji će imati prilike da sve ono što su njihovi učitelji i Amfilohije, Atanasije i Patrijarh od svojih učitelja, od vladike, od svetog Justina i svetog Nikolaja i od ranije od svetog Save i od naših drugih svetitelja, da sada oni budu ti stubovi koji će da čuvaju identitet srpskog naroda i srpskog društva. Jer, da ne zaboravimo, Srpska crkva je postojala i trenucima kad nije bilo države. I samo ona je očuvala identitet ovaj našeg naroda. I ja sam ubeđen da je danas je crkva ponovo jedini stup u ovom razvaljenom društvu, u ovom društvu u kome su sve institucije poništene, koja može da to sačuva. I verujem i molim se Bogu da i, evo, pred ovaj Vaskrs da snagu i da se na sledećem saboru, koji je 23. maja zakazan, sačuva ta sabornost i to jedinstvo i da svi izbori koji treba da se dese budu u tom duhu. Hvala vam, gospodine Đorđević, što ste još jedan put bili gost naše produkcije i nadam se da ćemo se tokom ove godine viđati još. Hvala vam. Dragi gledaci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama je bio predstavnik Narodnog pokreta Oslobođenje, gospodin Mlađe Đorđević. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu. Pozdrav.